Beyblade, Beyblade izvadi, borba na dobro sluti. Kad se taj metal vrti, sve je već jasno, za nas sad prekasno. Beyblade, Beyblade izvadi, Beyblade, Beyblade izvadi, svoj blade zavrti, svu moć pokaži, pobeda stiže, kad nema predaje. Stižu, stižu gospodari, hajde Beyblade izvadi, sad u borbu ulazi. Beyblade, Beyblade izvadi, to je to, idemo zajedno. U prošloj epizodi, u odlučujućoj borbi prve runde grupe A, Dašan i Džinga bore se za prolazak u dalje takmičenje. Dašan se zaklinje da će pobediti i tako odbraniti čast hrama Bejlin. Džinga je svestan istorije Dašanove škole bladinga, ali se i sam zaklinje da će pobediti u meču. Borba počinje, a Dašan i njegov bej kameni Zurafa se bore protiv Džinge i njegovog Galaxy Pegaza. Pegaz napada Zurafu, međutim bez uspeha. Zurafa koristi odbrambenu tehniku poznatu kao čvrsti gvozdeni zid. Najzad Džinga koristi svoj specijalni udarac, zvezdani napad. On shvata da je sa sobom u meč doveo snagu svih bladera Japana i uz pomoć tog saznanja uspeva da pobedi Dašana. Dašan osjeća da je izneverio tim i tradiciju staru 4000 godina, ali njegovi saigrači se ne slažu s tim i čestitaju mu na borbi, iako je izgubio. Publika pozdravlja Džinginu pobedu, a sada je red na sledeću rundu takmičenja. Bej sa imenom heroja. Sunce se rađa. Ta ogromna plamena lopta koja me podsjeća na moj bej duh. Džinga, tvoja borba na svetskom prvenstvu je ponovo raspalila moju vatru. Vatru koja je zapalila moju dušu. Posle tako dobre borbe ne mogu da provedem ni minut ovde sedeći. Zbogom Kenta, zbogom rodni gradu, šta god da se desi, nema povratka! Ha! Ja! Želimo vam sve najbolje, srećno! Znate o čemu razmišljam, ljudi? Ovo prekomorsko putovanje da bismo se malo borili je najbolja stvar ikad. Ali izgubit ćemo ako se ne koncentrišeš. Ako ti izgubiš, ja preuzimam tvoje mesto u timu. Nema šanse, ja nikada neću izgubiti. Pobedit ću i pobeđivat ću sve do finala, a onda ću pobediti u finalu. Pobeđivat ćeš, ka? Hej, Džinga! Ha? Dašan! Hej, došao si da nas vidiš, ha? Da, prijatelju, došao sam nešto da ti kažem. Stvarno, šta to? Samo ovo. Nemoj da izgubiš. Tvoj tim je pobedio na Švan Hu Zhong. Ako sada izgubiš, to će se loše odraziti na čast hrama Bejlin. Jasno, razumem te, kapiram, Dašane. Kada se sledeći put budemo borili, pobedit ćemo vas. Chiyun, Mei Mei, pa čak i Chao Shin su počeli nov trening. Biće spremni kada se sledeći put sretnemo. To je pravi borbeni duh, svi se trudite da budete bolji. Da, pa, vidimo se sledeći put. Biće nam drago da se ponovo borimo, Dašane.
Čoveče, izgleda da baš ima dobrih bladera ovde. Baš sam se iznenadio. Šta mislite o tome, ljudi? U Kini ima nevjerovatnih bladera. Jedva čekam da vidim ko su nam sledeći protivnici. Očekuje nas tim iz Evropske unije i tim Pustinski plamen. Oni večeras odmeravaju snage. Čula sam da oba tima imaju neke vrlo jake blejdere. Obratit ćemo pažnju na njih, zar ne? U istoj su grupi sa nama, tako da ćemo se na kraju verovatno boriti protiv pobednika večerašnjeg meča. Stigli smo! Wow, kako je samo vruće ovde. Dugo smo čekali na ovo svetsko prvenstvo u Beybladeu. Predstavnici naše zemlje, tim Pustinski plamen, konačno će večeras igrati svoj prvi meč. Gasur, Karte i Zitan, naša tri bladera koja su se takmičila i pokazala svoju moć u ovom teškom, pustinskom okruženju. Da li će i večeras pokazati kakvi su opaki borci večeras u areni Žuta Dina? Nemojte propustiti da svojim očima ispratite pobedu našeg Pustinskog plamena. Sjajno! Pustinski plamenu, vi ste najbolji. Ljudi su baš strastveni ovde. Pustinski plamen, ko su oni? Deluju kao prilično jak tim. Kako to misliš prilično jak tim? Pustinski plamen je najjači tim na svetu. Gasur i ostali će sigurno biti broj 1 na prvenstvu. Sigurno si se nešto zbunio. Ako govoriš o bladeru broj 1 na planeti, onda sam to ja. Ma samo Izvinite zbog toga. Inače, momci, hteo sam nešto da vas pitam, ako je to u redu. Gde treba da odemo da bismo videli i upoznali Pustinski plamen? Idi, Severni krstu! Leti sada, Gavrane! Hej, eno ih tamo! Dakle, ovde trenira Pustinski plamen, a? Pogledajte kakvu odličnu kontrolu imaju, a i prilično su brzi. Rekoh ti poleti! Ovo je fenomenalna moć! Gasure, to je bilo sjajno! Zitan, sada je red na nas. Prepusti to meni, Karte! Pogledajte kako su pokretni, iako blejduju po pesku. Nije loše, druže. I ti si odličan. Spreman sam da krenemo. Učini to! Hej, što ovi momci rade? Gabranov udar! Wow, neverovatno! A? Ko je tamo? Niko. Izvinite, nismo mislili da smetamo. Želeli smo da vidimo kako trenirate. Izvinite zbog toga. A? Ti si on, zar ne? Ti si Džinga! Šta? Rekao si Džinga? Razumem, prevalio si se ovaj put samo da bi gledao večerašnji meč. Pa pošto smo u istoj grupi na prvenstvu, računam da ćemo se na kraju boriti u areni u nekom trenutku. Uvijek je dobro znati barem po nešto o protivniku, zar ne? Naravno, to mi je jasno. Mi smo gledali vašu borbu protiv Wang Hu-Zhonga. To je bila neviđena borba. Da! Hvala vam stvarno. Moje ime je Gasur. Ovo su Zitan i Karte. Drago mi je. I nama je drago. Vi momci ste opaki bladeri. Čini mi se da će večerašnja borba biti zanimljiva za gledanje. Trebalo bi da bude, mi smo uvereni u pobedu. Zato ne smemo da se opustimo. Naši protivnici su svi bladeri koji pokušavaju da osvoje prvenstvo predstavljajući svoje države. Upravo zbog toga vežbamo ovako svaki dan. Tako smo danas jači nego juče, a sutra ćemo biti jači nego danas. Džinga? Nadam se da ćete i vi nastaviti s pobedama i da ćemo se na kraju sresti u areni i oprobati snage. Tako je, to bi bilo odlično. Hajde da probamo to da ostvarimo. Naravno, dogovorili smo se. Dakle, to je Pustinski plamen, ha? Aha, deluju baš kao fini ljudi. O, divno! Limuzina!
Nemam pojma. Kladim se da je neko bogato razmaženo derište. Pa kogod da je, nema nikakve veze s nama. Idemo odavde. Važi, ja sam gladan. Čini mi se da će ovaj dug put na kraju da se isplati. Danas u areni Žuta Tina naš tim je spreman da razbija. Njihov cilj je da postanu svetski broj 1, a to putovanje kreće upravo sada. Vidjet ćemo kakvu će nam opaku borbu večeras pokazati. Evo i dolaze Bladeri. Tako je, srećno svima, pustinski plamenu! Ne zaboravite što ste obećali, okej? Njihovi protivnici nam dolaze iz Evropske unije. Pozdravite tim Excalibur. Zašto je u njihovom timu samo jedan Blader? Šta? Šta je rekao? A, to je onaj bogataš od malo pre. On je predstavnik Evropske unije. Taj tip je Blader? Izgleda da se kao predstavnik Evrope pojavio samo jedan Blader, Julian Concern. Da li on planira da se sam suprotstavi pustinskom plamenu? Koja je tvoja priča, Julijane? Može li iko da mi kaže šta se ovde dešava? Svetsko prvenstvo se sastoji od 3 pojedinačne borbe. Možda je evropski tim zaboravio nekog na aerodromu. Hej ti! Gde su ti ostali Bladeri u timu? Nisu mi potrebni. Čekaj, to znači da ćeš sam da se boriš protiv nas trojice. To je besmisleno. To mi neće biti nikakav problem. Šta si rekao? Ovako ćemo, ako me barem jedan od vas danas pobedi, to je pobeda za vas u ovoj rundi takmičenja. Da li vam to zvuči pošteno? Ti se šališ s nama, ha? Drugar, mi ovo shvatamo veoma ozbiljno. On planira da se sam bori u sva 3 meča. Ne razumem šta se ovom momku dešava u glavi. Ha! Nemam pojma koji je njegov problem. Dečko, možda da prestaneš s takvom pričom. Viđao sam takve kao što si ti i ranije. Bladere koji precene svoju veštinu i snagu. U redu, važi. Naučit ćemo te lekciju koju ćeš pamtiti do kraja života, drugar. Ako smo se dogovorili da počnemo. DJ! Ja! O, tako izvini. Svetsko prvenstvo u Beybladingu. Grupa A. Prva runda. Pustinski plamen protiv Excalibura. Borba će biti 3 protiv 1. Ako Julian izgubi samo jedan meč, pustinski plamen dobija rundu i ide dalje. Budi oprezan s tim tipom. Ne brini, Karte. Završit ću ovo već u prvom meču. Prvi meč je Kasur protiv Juliana. Ne igraj se s nama, Julijane! Izbaci ga jednim udarcem! Rastorimo bejovsku zajednicu pustinski plamenu. Spreman si za borbu, hvalisavče? Ja svakako jesam! Nadam se da ćeš biti dovoljno dugo u areni da čuješ muziku. Muziku mog rušitelja gravitacije. Šta je rušitelj gravitacije? Spremite se, ljudi, krećemo! 3, 2, 1. U napad! Daj sve od sebe, Severni krstu! I Severni krst kreće s parašnom paljbom. Rušitelj se našao usred vatre. O tome ti pričam! Nastavi tako, Gasure! Ne deluje mi tako opasno s obzirom na to da je tražio da se bori protiv njih trojice. Da, samo je uobražen. I ovo nije sve! Severni krst nastavlja žestoke napade. Da li će rušitelj uopšte imati priliku da uzvrati? Tako je, Gusar je odličan borac. Valjda! Mada, ne izgleda kao da mu nanosi štetu, zar ne? I meni se čini. Verovatno je tako zbog energetskog prstena. Vidi ovo, posebno oblikovani energetski prsten je smešten na vrh ovog veoma čvrstog točka fuzije. To znači da, tačno tako, kao da točak fuzije nosi šlem. S tako zaštićenim točkom fuzije nijedan normalni napad ga ne može zaustaviti. Pitanje koje se postavlja jeste šta će Bey uraditi da bi izveo efikasan napad.
grozna melodija, bole me uši od nje. Nije u ritmu. Muzika bez i trunke lepote. Kažem ti, to nije ništa više od obične buke. Ne mogu više da je podnesem. Završit ću borbu sada. A? Šta kažeš? Prema legendi. Molim? Heroj rušitelj je krenuo na put da pobedi strašno čudovište. To čudovište je bila Meduza. Biće sa zmijama umesto kose, koje sve koje pogleda pretvaralo u kamen. Posle strašne borbe, pobednik rušitelj iskoristio je Meduzine oči da pretvori svoje neprijatelje u kamen. O čemu ovaj ludak priča, Zitane? Nemam pojma. Ha! Ti si baš čudan tip. Ako misliš da možeš da me pobediš, samo napred. Pokazat ću ti snagu heroja rušitelju gravitacije! Zauzmi uzvratni položaj! Šta kažeš? Šta je to? Menja način borbe. Izgleda kao da je rušitelj promenio način borbe. Ne vredi ti! Niko ne može da se sakrije od Meduzinih očiju! Sada, rušitelju! Ako je upravo promenio položaj i način borbe, uzvratit ću mu svojom brzinom. Napred, Severni Krstu! Šta nije u redu, Severni Krstu? Napred, napred, sada! Severni Krstu! Gasure! Ja ne mogu da verujem! Rušiteljev napad je veoma efikasan. Za Severni Krst je savršena borba. On je poleteo van arene od samo jednog snažnog udarca. Kakva je to neviđena moć? Dakle, to su Meduzine oči. Ovo je nemoguće! Nemoguće! Hajde, smiri se. Samo si bio nepažljiv. Gasure, to je sve. Zahvaljujući tebi, sad znamo sve protivnikove tajne. A? To što je promenio poziciju i način rada nije važno. Pobedit ću ga vezanih očiju. A u drugom meču Karte ulazi u arenu. Da li će on pobediti i tako preokrenuti Gasurov poraz? Došao si sam. Molim? Ti i onaj tvoj drug treba da dođete zajedno. Slušaj ti! Šta si rekao? Au, šta sad? Postaje ludilo! Julian govori da želi da se bori protiv obojice odjednom! Koliko daleko će Julian da ode da bi uvredio pustinjski plamen? Tako je, bori se pošteno! Ne obraćajte pažnju na njega! Naučite ga lekciji koju neće zaboraviti! Hajde, Karte, napred, Zitan! U redu, hajde da nastavimo borbu! Tako je! Ako želiš da se boriš protiv nas dvojice odjednom, pružit ćemo ti to zadovoljstvo! Pustinjski plamen prihvata tvoj izazov! Ova borba postaje ludilo! Drugi meč će biti neravnopravna borba 2:1. Da li je moguće da se Julian izvuče nepovređen sad kada je izazvao Kartea i Zitana zajedno? Tako je! Ovo će biti sjajno! Ne mogu da poverujem! Ovaj momak dovodi sebe u težak položaj ovakvim rasporedom! Verovatno nema pojma da Karte i Zitan imaju kombo udarac koji izvode zajedno. Možda. Ili je moguće da ovaj tip krije nešto još gore u rukavu. Hajde, napadaj, Juliane! Dogovoreno. Ovog puta ja sviram muziku za vaše bejove. To će biti njihov posmrtni marš. Dobro onda! Neka borba počne! 3, 2, 1, u napad! Ne verujem! Ovo je nemoguće, nemoguće! Taj bej je... On se okreće suprotno od kazaljke na satu! To je nemoguće! Ne mogu da verujem da postoji još neki bej osim Eldraga koji se tako okreće! Da li je možda zamenio bejove pre drugog meča? Ne, nije to uradio. On koristi isti bej i u ovom meču. To znači da je rušitelj jedini bej koji može da se vrti i u smeru kazaljke na satu i u suprotnom smeru. Suprotno od kazaljke na satu? Nemoj da se plašiš, Karte. Daj da uradimo svoj potez. Da, slažem se. Uradimo to. U napad! Gabranov udar! Sada, čujete li? Vaš posmrtni marš! A evo i završnice.
se nije desilo. Šta? Gavran je nestao? Nemoguće. Pustinski plamen je izgubio meč, neverovatno. Ovo je neviđeno! Julian je sam pobedio sva 3 člana tima Pustinski plamen. Evropski predstavnici tim Excalibur prolazi u narednu rundu prvenstva. Da li ste vidjeli ovo? Sva trojica su poražena od samo jednog tipa. On ima bej koji može da se vrti levo i desno. Dakle, ko je taj Julian Concern? Brac maskarada lutke sa maskom i šminkom za tebe. Deksiko. Vašar novogodišnjih paketića. Gde idemo? U Beograd, u Sava centar. Kada? Od 10. do 30. decembra. Svakog dana od 10 do 20 časa. Zašto? Pa zato što će tamo deca moći sama sebi da naprave paketiće. Kako? Kako? Pa lako. Tu je sve. Igračke, knjige, slatkiše.